Neću, molim ovo, ne mogu više s mojim. Ne, ne pravdam se, nego kaže on da nije, da mu ne brani i da... Ulaziš u diskus, rekla si, volite, potrite kurac. Ne, bitno mi je, ona je samo ustala i rekla da da nije. Opasno je. Niko ne tvrdi ništa, mi samo komentarišemo. A svi su tvrdili, ja ne kažem, svi tvrdili, niko ne tvrdi. Ne, ja nisam rekla, ni, ne, ni, otkud ja znam što ste radili. E, vidjeli, čuli smo audio snimak, samo ludak može da pomisli nešto da je bila u onom audio snimku. Ali Bogu da bi audio napravila. Nisam ja sebi napravila, nego je on sebi napravio. Pa, ja sam već imala priču. Okej, ti si imala, pa zato me i čudi, zašto mi onda nisi rekla kad te pitam zašto si tu radila, zašto je... Zato što ja nisam možda radila to svesno, u tom svi su svesno. Ja sam mislila, ono zove su drugovi, šta mene boli ovo, ja znam da to nije tako, ja sam to tako gledala. Pa moram, pa moram, vratno, glupo, verovajući da će i drugi misliti tako, očigledno ne. I odjednom, bam, bam, napad, bam, bam. Ne, pa dobro. Okej, progutaću govno, tri dana će trajati ovo, dok ne proizađe ova nedelja i idemo ovo na novo i tako.